Čekaj bre, polako, ej, čekaj, čekaj. A znam bre, čekaj. I pozdrav svima, ovde Ćira, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu, znači, ću testirati svoj automobil da vidim za koje vreme može da dostigne do 100 km po času. Znači, parkirat ću se na jednom mestu i testirat ću za koliko sekundi može da dođe do 100 km, tako da ako vam se svidi ovaj klip, lajkujte ga, šerujte i subscribeujte se na kanal obavezno i pišite mi dole u komentare šta da snimam sa automobilom, da mi pomognete i tako dalje. Ja ću da vam ostavim ovde screenshot ko mi je ostavio ideju za snimanje, znači od 0 do 100 da testiram svoj automobil, tako da idem po ključeve i lagano ćemo testirati to, tako da lajkite, šerite i subscribeujte se na kanal. Evo ga Ćale, ali može da se uključa. Kao što vidite, sneg pada napolje, evo mi ga Ćale, ide još uvek na štake, ali će da i ostavi uskoro, vrlo uskoro, za godinu dana, vtf, mora da se ubujem. E, sada ćemo da vidimo kako on ubrzava od 0 do 100. Stigao mi komentar jedan, kaže, testiraj koliko može da ubrza, za koliko vremenski. Lele, sneg pada, brate. Znači, pogledajte, sneg pada. Da li moguće da sneg pada, jebote? WTF. E, sad ćemo mi to da istestiramo, da vidimo. Evo ga, Mercedes, tu je. A ti će me snimaš? Ne, ja ću da vozim. A ti će da meriš. Ne moj, a ti će da voziš, a? Dobro, ti ću da voziš, ajde. Ja ću da vozim. Lele, je li zima, brale? Če ja da uđem unutra? E? Pogledajte što snega pada ovde, pogledajte. Sam utišao. Dobar ti ovaj stalak. Ne, samo udariš. Udariš. Probaj. Čekaj bre, polako, ej, čekaj, čekaj. A znam bre, čekaj. Sada ćemo mi da se okrenemo ovde i sada će malo Ćale da vozi, pa ću ja da snijam da vidimo opet za koliko može da dođe od 0 do 100, tako da vam. Sada će Ćale da vozi, evo ga ovde, ajde ulazi. Lele, sneg što pada, brate. Evo, ovo je prava zima, ovo je prava zima, znači, ono. Znači tu smo u automobilu, sada će Ćale da cepa. Vrati polako i sad ću ja da snimam odavde. Eto sabijači, znači istestirali smo i to, tako da ako vam se svidi ovaj klip, obavezno ga lajkujte, šerujte i subscribeujte se na kanal i pišite mi dole obavezno ideje šta bih mogao da snimim sa ovim automobilom, tako da idem sada kući da jedem, sad sam ustao i vidimo se u sledećem klipu i poz.